Danas mi je rođendan i kad sam se jutros probudio mislio sam da će mi se sve želje ostvariti, a onda sam ukapirao da to ne ide tako, da moramo da radimo da bi ostvarili naše želje. Evo me, stigao sam ispred Canadian Tire. Moram da idem unutra da si kupim neke stvarčice za posao, ali pre toga bi trebao da odradim intervju na Radio Balkan. Radio Balkan je naš radio, mislim da je iz Chicaga, i imaju narodnu, zabavnu muziku, imaju onako trending, imaju svoju aplikaciju, tako da možete da skinete, pa ako želite da ih slušate. Da te predstavimo i našim dragim slušalcima, na telefonskoj liniji nam je Miloš Samardžija, najpoznatiji vozač kamiona u Americi. Meni je drago što baš svoj rođendan proslaviš ovako u ovolikoj balkanskoj zajednici. Samo da ti kažem koliko nas ljudi sluša u ovom trenutku i svi oni ti čestitaju rođendan. Ja da ti prenesem. Hvala puno. Evo da vidite šta sam si kupio za rođendan. Radne cipele, čekić, radne rukavice, ubrus papir i Magnum, moj omiljeni sladoled. Idemo dalje. Imamo mjesto, brate, ovdje dosta. Kažem. Ovo je ekstra. Hoćemo gledati ulja i to. Danas, ljudi, stigli smo na posao. Četvrti dan danas. Treći kamion vozimo po redu. Taka je situacija, zato što je Srkijev kamion i otišao je na registraciju i sad su našli neke kvarke, moraju da poprave. Danas smo izabrali, mogli smo da biramo da li da vozimo velikog onog Volva ili da vozimo Day Cup. Znači, bio sam kući, brate, 15 sati. A? 15 sati sam bio potiče. Kako 15 sati? On duty 15 sati. Sad kad sam se ulogao, nežda kad sam se sveći da. Dobro, od toga si spao 8-9 sati. 8-9, da, i imao sam 6 sati za sebe. To je good, man. Šta se snimio već? Neko je zakačio. Već sam vidio, pogledaj ovo. A, bato. Pogledaj gume prednje desne. E, Milane, moja ruža, čale mi se na oružu. Se zatvori auto. Moram uzeti kafu. Imamo čekić u kamionu. Nemamo, brat. Hoćeš ti opet envelop radiš, a ja da ovo? Da, ja ću. I onda ću ja prepisati. Ti, ja ću to, hajde se odmah, priču to odmah. Gde si, Harise? Išta, evo, počinjemo. Radit ćemo onom što nam ti budeš rekao. Ako ti ne znaš šta radimo, onda ne znam ko zna. Ja razim prikolicu, kači i vozi okolo, jebim. E, jesi dobio poruku za juče? A? Za Maxi jučer. Ja. Mi otišli tamo, bili smo sat vremena. Ja sam sinoć morao telefon da ugasim, ona, kad ga stavim na silent, ono mi vibrira, samo vibrira, znaš. I to sam morao da ugasim, toliko sam imao nekih poziva i poruka, a nisam mogao zaspiti, do 3 sata nisam mogao zaspiti. Da. Jer sinoć je bilo krize, sinoć, stvarno je bilo ludilo. Juče ništa smo napravili. No, znam. Juče smo sam smo ona iz delivera. Danas je easy peasy. Ozbe. Idete u Bodroj, prazna, Naja, punu dovedete ovdje. To je od Moldavca, onog, on je jako... Ja, Lilija, ona je Moldavac, dobro radi, fino radi. No, on je super. Ja. Samo pogledaj prednju desnu gumu. Šta je? Gola, jel? Gola sa vanjske strane. Nema žaba. Možda on prijavi ovima, i ovi isto, znaš, onaj Claude, on to čeka. Ali situacija, sinoć, znači skrećemo u Maxi, a Snajka... Nije ona imala hlače, ona imala neki kombinezon, znači morala da ga skine skroz. I piša. Oh, kad je vidjela kamion, mi skrenimo za Maxija, bata, da više oblačenje. Oblačenje tange do ovdje navuka, znači... Sad ne znam, u Naju, da idete na Haksburi, šta misliš? Sada da se vraćaš ovamo kroz grad. Pa možemo i preko Haksburija, ja. Da odeš na Haksburi, prođeš, pređeš most ovdje. Pređemo, da, znam gdje. I na 50 tu si odmah, znaš. Znam gdje. Možda je bolje tako. Bliže, ja, nek da se vraćam okolo. Pa jeste odmah gore, jebe ga, blizu Haksburija. Da. Tako. 400 važi. Valjda. Poznam u taj teren. Čak. Vaj, čak. Ovo je ekstra, vidite, posljedno. A Haris nas maža, čoveče. Skontak, koji ima kilometra, mi ćemo nakon njima?
2.560.000. 386.710. 386.710. Ali ljudi, šta sam ja primijetio? Ovaj Srđan, moj kolega, on bi bio dobar za long distance. Zašto? Zato što on ovdje radi na sat, a kao da radi na milju. Ovo znači nestaje. Hoću kući! Znači, samo gaz, gaz, gaz. Ne zna za kočnicu, samo po gasu udara. Ekser u gumi. Jel ima? Pa neću ga prijavljati. Ovo ga jebati. Staviš tu i sam zavučeš i ispadi, to je to. I kako sam pogodio šta ćemo raditi danas? Da. Izlači sutra, a sutra ko šrajk, mu šrajk Maksi. Sutra Miloš ne radi. Sutra imamo parti u garaži, ljudi. Znači, ladno pivo. I... I vidjet ćete sve. I vidjet ćete. Da upalim kamion. Ljudi, 24 stepena, prelep današnji dan, malo je oblačno, nije sunčano, ali neka sparina. Ali sam rekao prelep današnji dan, ali neka sparina. Je, malo je spar. Biće kiše. Biće izgleda kiše, da, sutra su javili. Uglavnom, danas smo uzeli Kaskadiju da vozimo ovaj DK. Htio sam da probam Peterbilta, imamo u firmi Peterbilt Day Cup, imamo Kaskadija Day Cup, oba modela su novi, ali Srđan mi je rekao, to je svi su mi rekli, i ovi vozači što sam upoznao, i Srđan, i da uvek ako mogu da dobijem Kaskadiju pre nego Peterbilt, što sam se ja iznenadio, zašto Srđan? Šta ja znam, viš kako sad ti sjediš, brate, pomiri se skroz iza, imaš mjesta i za noge i za sve, a recimo u Peterbiltu kad sjediš, noge ti dodiruju, brate mili, ovo sve vamo. Nemaš mjesta, brate. Nema mjesta. Nema kako mjesta. Kako su to uradili, taj pitan? Žalosno. Kamion je dosta ono skup. Skuplji od ovoga, ono, ali... Neugodan. I ne vole ga vozači. Ali što se tiče, ono, iznutra... Predjet je kamion i... Ali džabe izle, brate, ako nisu... Ako pa, uzeli. To je istina. Evo nas ljudi, stigli smo u jardu našu, u Vondrojelu, moramo ovdje da pokupimo jednu praznu prikolicu. Čekaj, ali tu naš kamion? Evo naš kamion, brad. Niđo, evo nam kamiona. Pretežno su vam ovdje kontejneri. Ima par ovih samo drive-enova. Sve su kontejneri. Evo ti ova druga. Ovo radi na inteligenciju.
kao što imate priliku da vidite, prikolice nam nisu najnovije, ali su rekli da ćete dođe 30 novih prikolica. Brand new. Da, danas imamo odličan posao. Došli smo iz Lavala vamo za Vondroel, Bobtail, kačimo ovu praznu, idemo za Mirabel, ostavljamo tu praznu, uzimamo punu, idemo za našu jardu Laval. I onda opet dolazimo u Bobtail ovdje, isto to ponavljamo i to će biti to za danas. Odličan posao. Evo pogledajte kako izgleda ovaj day cab. Znači nema sliper, isti je kamion, jedino nema sliper iza. Puno jednostavnije je ovo voziti po gradu nego sliper, iako mi u Yard imamo kamione sa sliperom i samo par vozača ima privilegiju da voze te. Kako vam se čini ovaj Freightliner? Ja sam se iskreno iznenadio koliko je udoban. Baš je udoban kamion. Srki radi envelop, a ja ispisujem logbook. Podelili smo zadatke. Ali kad radite sami, morate jedno i drugo. Koja je prikolica? Go 2052. Ni slučajno vamo ići, vamo sam ja jednom išao. Vamo kad te bude slao da ideš, to ti je downtown, Hauswira, sve je jako malo, znači uvijek idi na ovaj 34, Route 34, vidiš? Znam, brat. Znaš, išao pa, si. Išao sam, pa, kupao sa rakiju tamo. A, pa. Pa to moj, kukaš arsija su kupili kruta, ne da. Ljudi, stigli smo u Naju, ovdje vam se inače toči voda, ovdje ima neki negdje izvor od Naje gdje oni skladište ovdje, dovlače se cisternama vodu i onda toče u flašice i idu po prodavnicama Walmart, Costco, onaj Super C i nemam pojma. Uglavnom, ja sam ostavio ovu prikolicu na vrata i sad nas je dispečer poslao nam je poruku, pošto imaju ovdje još tri, valjda, četiri naše prikolice. No, ima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 naših prikolica, ali ne znam koliko ima vrata slobodnih, imaju 1, 2, 3, 4, 5 vrata slobodnih. Znači da stavimo 5 prikolica, ovu sam ja jedno stavio i još 5 prikolica moramo da stavimo na vrata i onda ćemo zatačiti ovu punu i idemo za Laval, za našu jarnu. Vučemo i onda ćemo još jednu takvu turu doći, samo po prikolicu i to će biti to za danas. Evo, Srki je rekao da će onda razbaca ove prikolice u kočis. Kaže, neće da sedi, glupo mu je, pa hoće malo da radi. Ali ovdje ima komaraca, ljudi, znači izgrizli su me, morao sam obući ovaj duks. Sad je 9:15. Stavit ćemo 9:15. E, vidiš, i onda kad vamo staviš, tu staviš shunting trailers, da znaju. Aha. Šta smo radili sad? Sad smo prebacili 6 prikolica na vrata i zakačili smo našu prikolicu. I 3 pune maknuli. I 3 pune maknuli, da, sa vrata i sad smo zakačili našu prikolicu, idemo za jardu. I šta onda? I onda još jedan idemo Bobtail u Droid. I vraćamo se. I tamo kupimo praznu, vamo dropamo praznu, kupimo puno za jarni. Hasta la vista. Teži.
Vikend može da počne, brate. Evo, zatvari se, brate. Opet, opet ista stvar, kao i... Uradili smo više nego što nas je šef tražio da uradimo. Bukvalno. To nas je onda, on, baba nas je ona zeznula. Da, ona baba. Znači, treba, rekao, ajde. A ja, a nema veze. Pa ne bi imali sati, brate. A morali smo malo. Čuti, men se petkom ide kući. Idemo kući sad i to je to, vidimo se, idemo mi da odspavamo i družit ćemo se malo u garaži, moramo nešto da fiksiramo. Nešto. Neko pivca, će mi pivca? Znači, uzet ćemo Coca-Colu za našeg, to je tvog co-drivera Fidu. Da, on Coca-Cola. Uzet ćemo našu Coca-Colu sa mehurićima, tako isto je. Tako za nas koje volimo malo da se opustimo. Nastavit ćemo tamo druženje. I to će biti to. To će biti to. Vidimo se u garaži. Ti držiš? Piš. Ako hoćeš da ti bude... Ne, možeš ti s onim zategnuti, imaš ovak da stisneš dugme na njoj. To je za šrafe da ne oštetiš knauf. Ako hoćeš da bude jače. Pa džaba kad ti baterija ne traje dugo. A ne traje, da. Evo me ljudi, stigao sam kod Crkija u garažu. Ovdje ćemo danas da radimo, mijenjat ćemo ulje Milanu. Nemojte misliti sad da mi nemamo 100 dolara da odemo da promijenimo ulje, nego ovo je čisto radi druženja, uzeli smo malo piva i eto. Ne vjerujemo majstorima. Ne vjerujemo majstorima, da. Majstori nas radi. Vjerujemo samo čekam Milan. Mi smo kupili alat i sad smo mi majstori. Sad smo mi majstori. Gdje si ti stavio ovo, brate? Milan će da promijeni ulje na svom, na svojoj Toyoti. Srki, šta ćeš ti raditi na svojoj Toyoti? A, Milan mora da vidi linkove, da li su se raspali ili su još dobri. Moramo da vidimo da li nas slaže komšija. A šta ćete da radite na mom autu? Tom autu... To ćeš ti da radiš, mi ćemo ti pokažiti. Boš si izgreban auto bio, viš, dosta si to popravio jebati. Pa tu sam polijepio ovaj... ne, to si ti zalijepio? Da. Okej. Okay. Da mi ovaj kamenčić je, znaš, je tu baš skuplja na tim uzorima. Voziš 120, mali kamenčić, napraviti pizdariju. Da dodaj mi ključ 15. Da? Ključ 15. Ključ 15? A. Slovan. Ključ 15. Šta pričaš? Škod je meni Igor na Toyoti prvi put mijenjao ulje. Filter, polomio je dva ključa za ovaj onaj cup housing od filtera, znaš onaj što ima ispod. Aha. Nije ga mogu odvrniti, na kraju sam kod Jovana nosio da mi zavari. A ovaj dole šaraf što se iz kartera ispušta ulje, brate, mogu u prstima odvrniti. To ti je to, brate. Ova je najbolja, brate. Ja sam zadnji put bio prosipo. Zato što je ovaj ti ulazi unutra, viš kak je plitka? Da, široka je. To sranje sam platio 40 dolara za ništa. Ta kutija. Onaj lik isto što ga prati, znaš? Da. On kaže i za ulje u menjaču i ovaj... I ovo ulje u motoru, dobro da se menja svakih, bez obzira što oni kažu 15, znaš. Ako ga menjaš na 8... A 8 do 10 je najbolje. Ovaj... Ja menjam na 6. Evo kao, u pravilu on radi... Ja svaki 10.000. Ja na 6. Pa tako su mi rekli mehanični. 50% vremena radi na baterijama, 50% vremena radi na motorka. Tako. Na svaki 15. Da. Kaže može 0.20, ali onda poslije toga stavi 0.16. A 0.16 nema nigdje, moraš baš da tražiš okolo kog, zato što su to stavili... To su stavili ovaj... Od 2018. su promijenili na nekim kamerima, sad navodno sve Toyota imaju 0.16. Ove novije koje se spasio. Šifona boja ovoga, kulanta. I to isto. Roze. To kaže za life. Recimo za ulje od menjača kažu isto da je dok god traje menjač. A oni garantuju menjač na 60.000, odnosno na 100.000 kilometara. Transmisiju mi se. Transmisiju. Šta ti to znači, brate? Nećeš uzeti auto 1000 km. Voziš ga, nadaš se duže, evo. I onda bolje mijenjati ulje. Hoćeš ti biti mehaničar ili ćeš biti vozač? Vozač. Vozač? Ko je tvoj tata, a?
Jel ideš u školu? Da. Jel voliš ići u školu? Da. Voliš ići u školu? Da. Au, brate. Ovo se, ovom odgovoru se nisam nadao. Ovo sve što vidite, nemojte to da radite, ljudi. Znači, vidite kod majstora. Štjerit ćete puno para. I vremena. I vremena. Ne sam naglo, ali ne znam kako će da primi. Da. Nemoj, nemoj. Bolje polako. Ma, samo polako. Da. Ler gas, Milane, ler gas. Evo ga, ljudi, trebalo nam je 2 sata da zamijenimo ulje. Ali realno 2 sata. Pa nije. Pa zajebam. 40 minuta. Možda 40 minuta nam je trebalo. Sat vremena, ajde zaključim, da nećemo da sada oduzimamo puno. Da zamijenimo ulje i sad ćemo da prelazimo na malo ozbiljniji posao kod Srđana na auto. Šta ćemo da radimo? Ja sam zaboravio. Ne, ma ništa, samo da proverimo. Aha, to sam proverio. Da proverimo, ali je ovaj... Koliko će to da traje? Koliko će to da traje? To će trajati 4 sata, da ću ja da skidam ulje. Da nije Stefana, ništa mi nije završili danas. Jel Stefan? Sad ćemo ja i Stefan da gledam ulje. Desi čmarice! Veliko, jebem! Jel stanem u kadar, brate? Ne stanem, jebem ti. Ne, ne, njemu kažem, njemu kažem! Prvi pacijent je završio, drugi pacijent je tu. Drugi, hendikepirani. Drugi nam je. Prema. Kravice, gdje je bilo. I ti imaš prvo ovu stranu. Imaš i ti lopnat, to je. A? Imaš i ti lopnat. Ko je rekao strada da ne valja? Leva. Kaže da je leva, ali kaže da treba oba dva menjati. Gumu baš kakav je sad. Tri godine, brate, košnice kao nove, a? Ne, šoferski. Šoferski kočenje. Ovdje ga je on podmazao kad je radio alajmen. Alajmen se radi na ovoj štani. Da, da. A tu ga radi, da. Da. Ovdje ga štelo. I ovdje ima neki stroj koji mu kaže da bude tačno onaj minus, mali plus. Evo ga, ljudi, pogledali smo Srđana u auto, to je Milan je pogledao, nema nikakvih problema. Srđan je nedavno terao auto na, u ovu jednu malu garažu da mu urade alignment i on je rekao da nije mogao 100% da uradi jer kao linkovi su problem. Naravno, to su te male garaže koje nemaju puno posla. Šta oni rade, onda idu na APP, ako prođe, prođe, da se naprave posla. Tako da, naišli su na pogrešnog čovjeka, sad smo pregledali i sve je okej. Htjeli su da mu uzmu $900. Nikad mi neće biti jasno zašto to mehaničari rade, na primjer, jer njima nije u cilju da se taj čovjek kome nešto napraviš, da se on vrati kod tebe, nego ovako da ga zajebeš i on sazna i više se nikad ne vrati. To mi uopšte nije jasno nikako. Ali znam da vole da zajebu, pogotovo ovde, te manje garaže, jer nemaju posla, niko neće kod njih da tera, svi su zajebani. Bar jednom u životu. Malo to. Servisira kočnice da ti napravi ono, a ti u stvari imaš, ne znam, 12 auta i 6 leva. Da. Koji nešto radi, treba ti garaža i ti ćeš da servisiraš. Tako. I ako si zadovoljan, da razumeš. Brat. Ovaj, dođeš, doneseš mu posla, znači ne možeš da živi. Da. A ovako kad je loš, voli da zajebe, brzo uzme pare. To u stvari brzo ćeš doći brzo. Da, da, da. Ovo je najgore. Ovdje? Ovo je zguljeno. Ovo je zguljeno, da, ovo. Ali ovo dole nije. Samo, treba, samo je to boja, da kad se tako na nešto treba ti alkohol da... Da, da. Da skine boju. Malo stisneš jače. Srki dođe, mi kažemo da smo ispolirali. Na obeć gotovo. Da.
Kosovo. Viš koliko je slabo, vidi ovo. Stisneš, ona stane. Ali duboke su ti ove, znaš. Vidi, popuni ona, brate. Da. Ali ove crne će ostati, vjerovatno, vidiš? Jel je duboko. Ako ne uspije da makne, pravijan tajer, uzmeš tu ovaj... Samo malo, znači, koji igla tu prođeš. I onda ispoliraš i kuće bit će kao ovo. Da. Ali ovo nećemo moći. A to ne. Možemo pokušati, ali ne vjerujem. Ovo je baš stručno, znači, bilo nešto savijeno na šta je ribala. Pa pipa. I eto, i ta pipa ti je napravila. Nije to mnogo, znaš. Ali izgleda ružno. Ali je jedno, ne znam, pa. Vidiš što strašno, treba da se prosjeti. Ovo i ovo, a, i ovo. A ovo možemo probati, ali ne vjerujem da će ići. Nema efekta na oštećenje, ali funkcionira ovako. Nešto je duboke ne jedu, znači. Ja, prodaj ga odmah da ga Amanda ponovo ne ogrebe. Da. Što ti vredi, razumiješ? Ogrebaš ti ga ponovo. Naprav će jebo to, brate. Ali ove male moraju da idu. Ne, ovo moje sranje. Ovo je rezervnu bateriju ne cikiraju. Ja, ne možeš. Ne moraš, jebo to. To je prljavo, iznutra je prljavo. Izgrebano je, duboko je. Ovo ne ide, nema veze, ali ovo je odlično. Živio Mičko. Idemo kući. Ljudi, mislim da smo vam nasnimili svašta nešto, ne znam, nija. Treba da izeditujemo ovo, završili smo Milanovo auto, promijenili ulje, Srke pregledali, nije ništa. Kod mene je velika šteta, ne možemo sve da napravimo, ali smo ga ispolirali. Lepše izgleda nego što je izgledao i to je to. Do idućeg puta kad Amanda ogrebe auto, onda opet. Pa, to je to. Kaže, ja Srđan, teram ga sad kod auto limara, kaže, nemoj, brate. Ništa, vidimo se sljedeće video. Ćao. Živjeli. Ways of time.